Dejan Zejnula je sa nama, nažalost udovac i čovek koji je ovde došao da predstavlja ne samo sebe i svoju priču, koju ćemo morati da ponovimo, razlikuje se i publika, već kao neko ko je počeo da se društveno angažuje po tom pitanju. Dobar dan, Dejane. Dobar dan. Šta je tačno to čime ste počeli da se bavite od onog dana, pošto smrt supruge sa malim detetom, ne znam koliko je dečak tada imao, 3 godine, koliko se... Ne, 5. 5 godina je tada imao i obično nešto zbog čega se ljudi povuku, zatvore i gledaju da reše egzistencijalne probleme, da angažuju babe, dede, tetke, nekoga ko će da čuva dete i pre svega da objasne detetu zašto je mama jutros bila tu, a tata se vratio bez nje. Međutim, vi ste to popeli na jedan drugi nivo, to se dešava 1 u milion, ali evo vi ste. Da, popeli na drugi nivo. Šta je to čime se vi sada bavite? Trenutno, pored toga što pokušavamo da dokažemo lekarsku grešku, bavimo se i, odnosno započeli smo jedan projekat koji je inače podržan od USAID-a i Beogradske otvorene škole, da jednostavno se pokrenu nadležni da se donese zakon o hitnoj pomoći i prehospitalnom zbrinjavanju. S obzirom da smo jedna od, ne jedna, nego jedina država u regionu koja nema ni zakon, ni uredbu, a hitna pomoć, kao što znate, ona se bavi prehospitalnim zbrinjavanjem uglavnom. Šta znači prehospitalno? To znači vanbolničko zbrinjavanje. A naši zakoni, svi zakoni o zdravstvu koje imamo, bave se bolničkim zbrinjavanjem. I tu dolazi do jako velikog problema dokazivanja i osporavanja postupaka i tako dalje. Tako da jako težak put. Vi ste ušli u tu materiju i potpuno van struke ste to savladali od nivoa lekara pa do nivoa pravnika ili advokata. Za nas koji ne znamo apsolutno ništa o tome, ko se sve priključio vama? Da li su to pacijenti? Pa ne mogu sad baš sve da navedem. Imamo dosta ljudi koji nas zovu, koji nas kontaktiraju. Imamo lekare hitne pomoći koji su članovi našeg udruženja. Koji je njihov interes da budu u vašem udruženju? Zar vi niste neko ko je ocrnio njihov posao, njihovu struku? Ne. Ako mogu da pojasnim samo... Polazeći od, da kažem, teze da neko ko upiše medicinski fakultet i ko završava medicinu je duboko u sebi human. Sigurno nema interes da naudi bilo kom pacijentu. Mi smatramo da je sama organizacija kao organizacija tako napravljena da kažem, ugrožava pacijente u nekim situacijama, a lekari su tu samo kao kolateralna šteta. To je ono što sam ja iz mog iskustva uspeo da shvatim. I zbog toga su oni prepoznali potrebu da, kako su mi čak i lekari, kažem, hitne pomoći rekli i ukazivali na neke stvari, jednostavno oni su primorani da rade iako po zakonu, na primjer, bi morali da rade po savesti, ali oni, poštujući neke preporuke i tako dalje, moraju da rade na način kako im neko ili na njih. To su oni njihovi protokoli i oni prosto slede protokol, a ne instinkt? Pa nisu to baš ti zvanični protokoli, ali ne mogu sad baš o tome, jer u fazi smo nekog istraživanja, prikupljanja podataka, tako da na tu temu baš ne bi mogu opširno da idem, jer možda bi ugrozio te lekare koji nam dostavljaju informacije. Sada kada razgovarate sa lekarima i kada ste prošli sve i kada su lekari postali medijske zvezde u Srbiji, ili imate neki osjećaj da radite nešto pogrešno, da su oni već pod dovoljnim pritiskom i zaista požrtvovani, da ih ne treba više pritiskati, nego da treba jednim delom sebe ili mozga da im praštamo i da im dajemo prava na grešku? Lekarima, ako se sećate i u prošloj emisiji kada smo pričali, ja sam i za doktorku koja je radila kao operator rekao da ne osjećam samo prema njoj bilo kakvu neku veliku gnev i ljutnju. Jer ja zaista ne osjećam prema njoj. Moje lično ubeđenje da je ona primorana bila da tako... Daću vam primjer, samo jedan. Pošto smo istraživali neke statističke podatke, mi imamo u Beogradu 4 zavoda. Neću sad navoditi tačno koji je, ali jedan od tih zavoda, po statistici Batuta, ima prvi red hitnosti u 2018. godini. Na svaka 3 poziva, 2 poziva su bila sa srčanim zastojem. Šta nam to govori? Ako vi imate ne mogu sad tačno da se setim koliki je broj, ali ako banalizovat ću, od 900 poziva
600 poziva je, odnosno 900 poziva prvog reda hitnosti. Znači, svi drugi pozivi se stavljaju u drugi red hitnosti. I gleda se maksimalno da se odlože pozivi. Od 900 poziva prvog reda hitnosti, 600 poziva je sa srčanim zastojem. Bilo da su se desili pre dolaska, bilo u prisustvu lekara. Šta onda nama to govori? To nam govori da sam sistem, kako je osmišljen, nije dobro osmišljen i sam sistem tera lekare da maksimalno odlažu i da čekaju maksimalno pogoršanje stanja. Nažalost, u ovom slučaju su sačekali previše i desilo se što se desilo. Ono što je najveći problem, i to bih hteo samo da, pošto mene možda u prošloj emisiji nisam se možda najbolje oko nekih stvari izrazio kada sam rekao da posle smrti jedne osobe menja se život troje, četvoro. Ne krivim ja tu lekare i nije tu problem, mislim, naravno, svakome se promeni život nakon smrti bliske osobe. Ali stepen promene zavisi od toga kako će nadležni u instituciji za koju smatrate da je odgovorna da se postave prema vama. U mom slučaju su toliko ignorisali sve, ali toliko su ignorisali sve i upoznati su sa situacijom da je odnosno od moje supruge otac, toliko mu je pogoršano stanje da je trenutno u komi u urgentnom centru. Upravo jer je srce počelo da mu popušta nakon svih zataškavanja i nakon svega što se dešava. Čoveku je polako počelo pre 10-ak dana, pozvana je hitna pomoć, prevezli su ga u urgentni centar, tamo je upao u komu i iskreno mislimo da se neće izvući, ali to su one stvari o kojima pričam koje jednostavno promene život. Ne znam šta je bilo i koliko je bilo potrebno njih moliti. Mogu vam posle poručiti mail koji sam ja sastavio, mislim da ste ga vi pročitali, gde sam bukvalno molio hitnu pomoć i rekao da imam probleme, da mi nije uopšte jasno kako je supruga preminula. Molio ih 15 minuta da mi posvete vremena, da mi pojasne neke stvari koje su meni nelogične kao laiku, za koje se na kraju ispostavilo da je u stvari jedna vrsta zataškavanja i obstrukcije. I sad je meni jasno zašto su oni ćutali, ali svo to ćutanje je dovelo do pogoršanja stanja mog tasta, koji, kažem, eto, ne znam kako, da li mirno spavaju, pogotovo i pravnica koja je jako dobro upoznata, pravnica hitne pomoći sa celim slučajem, koja jako, jako grubo i odgovara na dopise, a na neke dopise i ne odgovara. I moram istaći da, s obzirom da sam se ja lično obraćao i Ministarstvu zdravlja, obraćao sam se i zdravstvenoj inspekciji, da ne nabrajam, imam jedno 5-6 institucija u kojima sam se obraćao. Svako ko je poslao dopis izrazio je saučešće. Meni to saučešće ne znači, mislim, ne može ništa da vrati. Misliš da je to protokolarno? Ne, hoću drugu stvar da kažem. Iz hitne pomoći ni jedan jedini dopis nemam da su izrazili saučešće. Ni jedan jedini dopis. I to samo pokazuje kakav je odnos zaposlenih u Beogradskoj hitnoj pomoći prema porodicama pacijenata. A pre svega taj ljudski odnos, to je veoma važno. To je najvažnije. Vi ste u toj priči najgore prošli. Dakle, u prošloj emisiji smo čitali, sada nemamo taj... Imamo i to, jel? Imamo razgovor. Razgovor vas i operatera u hitnoj pomoći. Ono što smo mi navikli je da su oni navikli. Ono što se priča je da se oni slabije, sporije, teže odazivaju na pomoći ljudi koji imaju 86 godina. Kada čuju da je neko mlad, dolaze brže. I ljudi su počeli, i javljaju se ovaj program, počeli su da lažu koliko imaju godina kako bi im ranije bila ukazana hitna pomoć. Vaš razgovor sa operaterom u hitnoj pomoći, kad smo ga celog pročitali, dakle vi ste opisivali, ona je pala, oni pitaju za stolicu, žena pala sa WC šolje, već leži na podu, već je van sebe. Oni pitaju kakva je stolica, pa da li ima ovu ili onu boju. Recite mi, da li je bilo propusta u tom razgovoru sa hitnom pomoći? Zašto vi niste u jednom momentu počeli da vrištite, žena bre umire, ljudi vole da paniče kako bi dobili veću pažnju i bržu pomoć? Pa vidite, prvo, ja sam i u toj prvoj emisiji rekao, prvo, znao sam da je vanredno, da kažem vanredno stanje, bio je policijski čas. Držao sam se nekog, i to možda više nikad u životu neću raditi, držao sam se nekog pravila
koje jednostavno sam i čitao i gledao na televiziji. Ranije se savjetovalo da trebate pustiti lekara da vas vodi kroz pitanja. Kako sam ja u tom trenutku doživljavao? Znači, lekar me vodi kroz pitanja da bi saznao šta se tačno konkretno dešava. U međuvremenu već šalje ekipu. To su u mojoj glavi otprilike odvijalo. Do trenutka dok me nisu uputili u stvari nisu čak ni rekli kuća na nega, nego su rekli dom zdravlja. Ja nisam ni znao da je to kuća nega, nego su me uputili na dom zdravlja da dođu, da pozovem da oni dođu. I onda, što sam spomenuo, da se sećam izjave doktora Predraga Kona da hitna pomoć i domovi zdravlja ne smiju da odbiju nijedan izlazak na teren sad u ovom trenutku vanrednog stanja. Vodio sam se s tim. Prva pomisla mi je bila, ok, moguće da je prepoznalo urgentno stanje, lekari hitne pomoći prevoze COVID pacijente, ne mogu da stignu jer je takva bila situacija, psihoza cela, u pitanju je april prošle godine. I mislio sam, ok, upućuje me na njih da bi iz doma zdravlja došli da je prevezu. Sad gde, da li će urgentni centar, da li će VMA, pošto samo te dve, ako se ne varam, su tad radile. I ja sam to prihvatio kao tako. Pustio sam da me lekarka vodi u onom svom, kažem, haosu i šoku. Nekako mehanički sam odgovarao na pitanje. Velika greška je, na primjer, u tom, kad krenemo hronološki, doktorka, što kažem, nije čula uopšte da sam ja spomenuo, to je moje, kažem, opet mišljenje, nije uopšte čula da sam ja spomenuo na samom početku da je supruga imala emboliju pluća. Mislim, ja sam mogu da kažem da je operisala slepo crevo. Znači, ja sam s razlogom rekao da je ona imala emboliju pluća. Nijedno pitanje, prvo, nije upućeno u smislu isključivanja moguće embolije pluća. Mene doktorka prekida kada sam počeo da pričam o nekontrolisanom povraćanju, i to je jako, što sam prošli put, stalno sam pominjao nekontrolisano povraćanje, a nikako nisam rekao da je u izveštaju unutrašnje kontrole namerno ubačena mučnina, jer nekontrolisano povraćanje, ali bez praćenja mučnine je ta regurgitacija što smo prošli put toliko spominjali. Znači, svesno je ta mučnina ubačena koju ja nigde nisam spomenuo. Kad sam počeo da pričam da ona sedi na WC šolji, da povraća non stop, ne može da, i doktorka me prekida, čula je sedi na šolji, a kakva je njena stolica. I totalno ceo tok, sad kad ja pogledam iz drugog ugla, ceo tok razgovora kreće u nekom drugom pravcu. Sad mi recite još jedna stavka koja je važna za ljude koji ovo gledaju. Ako se sećate, od momenta poziva hitne pomoći do trenutka kada je ona umrla, o kom periodu govorimo? Evo sad ću ovako, da pojasnim, da je prvi poziv je upućen u 11:50, ako se ne varam. Supruga je preminula, u stvari došlo je do sistolije u 13:50. Da, u 14:20 je proglašena smrt, ali praktično u 13:50 je preminula. Računajući vreme, kada sam prvi put pozvao hitnu pomoć, s obzirom da nakon drugog poziva, znači posle drugog poziva pričam, od trenutka završetka razgovora do trenutka pristizanja u urgentni centar, znači dolaska ekipe, zbrinjavanja pacijenta i pristizanje u urgentni centar, prošlo je 40 i, sad ne znam tačno, oko 40 i nešto minuta. Gledajući tako da su posle prvog razgovora poslali ekipu, ona bi bila dovežena sat vremena i 10 minuta pre nego što je došlo do sistolije. Što je sasvim dovoljno vremena, s obzirom da sam ja jasno rekao i ekipi koja je došla, i čak su, što je najgore, lekarka koja je nju prevezla je u svojoj radnoj dijagnozi upisala embolija pluća. Da su stigli tih sat i 10 minuta ranije, sasvim dovoljno vremena da se uradi dijagnostika i da se započne hitna tromboliza u tim situacijama koja se radi. Ono što je najčudnije meni, da od prvog poziva, gde sam u prvoj rečenici rekao da je u pitanju embolija pluća, preko te, da kažem, radne dijagnoze lekarke hitne pomoći, pa sve do ulaska u reanimacijnu salu, moja supruga nije dobila ni jedan jedini lek, ni farin, ni kleksan, niti bilo šta. Iako je, znači, u prvom trenutku, znači u prvoj rečenici poziva skrenuta pažnja na emboliju pluća, lekarki koja je došla rečena da je embolija pluća, radna dijagnoza, upisana embolija pluća, uput
koji lekari hitne pomoći predaju prilikom predaje pacijenta upisana embolija pluća, a reći ću vam da, mislim da će me doktor ispraviti ako grešim, ali čini mi se da je trombna embolija pluća, odnosno tromboembolija, druga po redu smrtnost kod kardiovaskularnih bolesti, ili tako nešto. Znači druga po redu, znači jako visoka smrtnost je od... I retko kad se za života prepozna, tek na obdukciji se utvrdi da je u pitanju embolija. Vrlo mali procenat se desi da je utvrđena embolija pluća. Ovdje su imali sve, znači znali da je embolija pluća. Na vreme su pozvani. Vi ste imali prilike da vidite snimak, znači onaj snimak je bio 10 minuta pre nego što se ona srušila. Znači ona prolazi, smeje se, maše detetu i samo odjednom pada. Najstrašniji snimak jeste 10 minuta pre te situacije, ona je pekla palačinke. Ne, ja sam pekao palačinke, ona je sređivala nešto. Da, i smejala se sa detetom. U naredne 2 sata vi se vraćate kući kod sina bez mame. Imamo neko... To je i Dejanov, i vaš slučaj? Da, htio sam samo da se nadovežem ako mogu. Ono što je jako veliki problem, što kod dokazivanja bilo čega, mora da se poveže uzročno-posledična veza. Da bi se povezala ta, koja će dokazati da do tog stanja u kome se pacijent našao ne bi došlo da je postupljeno drugačije. Sad ja vas da pitam, zašto se vi u toj meri bavite time? Vi vašu ženu ne možete da vratite. Tačno. Zašto ste onda zagrizli... Evo sad ću vam kažem, ako mogu, možete zvučati malo grubo, ali ne mislim tako, samo hoću da pokušam da parafraziram. Kada bi ja uzeo sad, izvinjavam se, ali stvarno moram tako da pojasnim, kada bi ja uzeo pištolj i ubio sve koje mislim da su odgovorni, i kad dođu da me uhapse, jel treba da kažem, ok, nemojte da me hapsite, nećete time vratiti te odgovorne, nećete pratiti te ljude. Mislim da vam sasvim dovoljno i jasno. Mnogo ljudi me je pitalo zašto. Jednostavno, to je... Možda mogu da kažem takvog sam karaktera, mogu da kažem ne znam ja šta, ali jednostavno hoću sutra da svoje dete pogledam u oči kad poraste, da mu kažem zašto nije imao kome da čestita ni 8. mart, ni Novu godinu, ni rođendan, niti bilo šta za celo svoje detinjstvo. Možda do svega ovoga, kažem, ne bi ni došlo. Možda bi ja sve to shvatio upravo ono što smo rekli, ima lekara i lekara. Možda do svega ovoga ne bi ni došlo da su oni, kažem, da su malo samo ljudski prišli celom problemu, s obzirom da su oni, ja sam ubeđen i ja se nadam da će to se dokazati na sudu, da su, kada sam ih molio da me prime, da su me primili, da su mi objasnili, znači, sve te propuste. Jer meni je prosto nevjerovatno da nekome kažete da je osoba imala emboliju pluća. Ajde samo da parafraziramo šta je bilo u prvom razgovoru. Ja ne kažem, možda bi ona preminula i da su došli odmah. To ne može niko da tvrdi. Ali u prvom pozivu je navedeno da je već imala trombnu emboliju pluća, da se odjednom srušila, da je na kratko praktično, u stvari nisam rekao da je na kratko izgubila svest, ali da sam je jedva povratio, mislim samo i doktorki. Doktorka mene smiruje i kaže dobro, polako, ajde šta se desilo, što pokazuje da je ona u mom glasu prepoznala da se nešto dešava. Znači, ajmo da analiziramo sve. Navodimo mumlanje, navodim nekontrolisano povraćanje, navodimo nesvesticu, navodimo osjećaj da je pritisak pao, navodimo hladno preznojavanje. A između ostalog, to nismo spomenuli prošli put, u izveštaju unutrašnje kontrole samo je navedeno da je ona preznojana. A velika je razlika hladnog preznojavanja, i to je jako bitno, i to malo ljudi zna, ja mislim, između hladnog preznojavanja i običnog preznojavanja. Znači, na sve te simptome ekipa nije bila poslata. I vi meni kažete, odnosno ignorišete moju molbu da mi objasnite, da me primite i da mi objasnite zašto nije ekipa poslata. Kada tražim fonozapis, odnosno kad sam dobio transkripte razgovora od zdravstvenog inspektora i kada sam video neslaganja sa onim što znam da je izgovoreno, a između ostalog utvrdili smo prošli put da se uopšte nigde ne vidi ulica u koju treba da dođe ekipa, ja njima kažem, ovi transkripti nisu dobro prekucani u najmanju ruku. Molim vas da mi omogućite da dođem kod vas, da preslušam fonozapise, da vidim šta se tu ne slaže. Oni me ignorišu. Podnosim zahtev, prekršajnu prijavu u stvari, pošto mi
osporavaju da je to medicinski dokument, fonozapis, a po mom shvatanju, i vidjet ćemo šta će sud reći, dalje je to medicinski dokument, osporavaju mi da je to medicinski dokument i ne žele da mi izdaju. Ja u njihovom informatoru o radu hitne pomoći, nakon što sam podneo prijavu, nalazim u informatoru o radu, tačka 17, informacije u posjedu, fonozapisi, audio zapisi, medicinski dokument. Ali dobro, Dejane, ajmo sad da ne idemo u te detalje. Dobro. Jedna stvar da se razumemo. Da ste vi na prvi taj poziv, neko seo i sa vama razgovarao, žao nam je, moje saučešće, primite saučešće. Desilo se to i to. Postoji šansa da je napravljen taj propust. Da li bi vi danas bili u ovom studiju? Da li bi pravili organizaciju, jurili, ili bi se bavili vašim poslom i vašim sinom koji je ostao bez mame? Ne, ne bi. To je sigurno da ne bi. Meni se izvinio, pošto sam ja nakon što sam saznao da je ona preminula, pozvao sam hitnu pomoć i jedino ko mi je izjavio saučešće, to je bila lekarka, operaterka. Koja se prvi put i javila. Koja mi se tad javila, kada sam rekao da se desilo, ona se tu uzbudila, izjavila mi je saučešće. Nakon toga niko, razmenili smo, pa da ne slažem, ali jedno 20 do 30, što mailova, što dopisa, hitna pomoć i ja. Dakle, sve ovo što sada radite je praktično isprovocirano drskošću. Upravo nerazumevanje. Protiv čega se vi borite? Vi se borite protiv drskosti ili protiv greške lekara? Pa vidite, ja kada sam izanalizirao šta se sve izdešavalo, shvatio sam da je u suštini greška u samoj, to je moje mišljenje, greška u samoj organizaciji nekoj. I hteo sam da kroz razgovor vidimo zašto nije poslata, gdje je ta greška, da ukažemo na grešku, da oni shvate tu grešku. Reći ću vam, meni je moja advokatica inače rekla, koja se bavi time, da 90% njenih klijenata koji je došlo kod nje su rekli da ne bi podnosili tužbe, samo da su malo ljudskosti pokazali u situacijama gde su napravljene greške. A skrenut ću pažnju, ako samo još to mogu sekundu, da u britanskom, na primjer, zdravstvenom sistemu, ne mogu tačno sad da citiram, ali oni kad potpisuju ugovor sa državnom službom, potpisuju dužnost da priznaju grešku. Da su u obavezi, ako se uoči greška, da je priznaju. Zašto? Da bi o toj grešci se raspravljalo, da bi se te greške izbegle u budućnosti. Znači, oni imaju obavezu. Ali boje se otkaza, boje se gubitka licence. Kako su to oni rešili u njihovom pravosudnom sistemu, ne znam. Ali su oni u obavezi da moraju... Dakle, lekari su u obavezi da priznaju grešku. Ovdje ćemo napraviti jednu kratku pauzu. Za ovu dijagnozu o kojoj vi pričate, koja je vaša nesrećna supruga imala, nju da se postavi brzo, efikasno, sa pokušajem terapije, mora da bude ultra dobar tim. Mora da bude top tim. Sad da vas pitam, šta mislite vi koliko u urgentnom centru? Ona je već imala tu dijagnozu. Doktor, ona je već imala tu dijagnozu. Koliko mi imamo vrhunskih timova. Mi ne možemo da sastavimo jednu crvenu zvezdu. Da ima top tim, da ne gubi 5-0 ili da se provuče. Jer ja plaćam to zdravstveno osiguranje. Pa ste ne bi pričao o plaćanju, to možete razgovarati s nekim iz Nemačke ambasade, koliko plaćate vi zdravstvo, koliko plaća Nemac. Evo imam te podatke. Verovatno, i to može se porediti. I to jeste tema se razgovara. Slažem se. Da prema plaćanju zdravstva budu plaćeni ti ljudi. Slažem se. Drugo, ne možete vi ljude da napravite. Sad kažeš, ti si sad direktor klinike ili ti si načelnik odlije. Ne, treba se uči. Treba da se uči, mladi gospodine. I to kažem svima u gledalištu. Pogledajte kako radite svoj posao koji ga radite u privatnoj državi. Ja pričam o tome da nisu došli, da nisu poslali ekipu. Ne, ja ne govorim sad o nekoj stepenu aljkavosti. Ja govorim o dijagnostici tromboze i plućnog infarkta. To je kao pucanje aorte, ili da ne vršim poređenja besmisleno je. To su mnogo stručne stvari. Ta dijagnostika mora da vam bude na raspolaganju top tim, kosmički tim. Koliko je potrebno za TTG? Svi da budu tu na licu mesta, svi uigrani i da neko podeli pravdu, kaže radiš prvo to i to, da se eventualno da adekvatna terapija. Evo, recite mi samo u par rečenica. Procedura, kada se sumnja na emboliju pluća, koja je i koliko treba? Sad ću vam reći proceduru o emboliji pluća za mog rođenog brata. Ne, ja vas pitam uopšteno. On je došao na pulmologiju sa bolom u grudima, posle neke od sahrane, ne bi to sad. Procenili su da ima infarkt pluća. Taj sjajni tim u onom kliničkom centru, pričam o vremenu iz prošlog veka, davno prošlom vremenu. Oni su njemu uspeli da operišu plućno krilo i da konstatuju da se radi o infarktu pluća.
emboli pluća. Zašili ga i rekli, hvala Bogu, raduj se, nemaš karcinom. Da bi sutradan dobio infarkt pluća na suprotnoj strani. Na suprotnoj strani. Uspeo je da preživi. Da li je to lekarska greška? Verovatno da. Ali ću da vas podsjetim još jednu stvar. Kad pričam i o koroni i menjanju terapija, podsjetit ću vas koliko je ljudi, vi niste čitali Remarka, vi ste premlad čovjek. Remark je pisao o čuvenim lečilištima koja su postojala u Švajcarskoj, gdje se lečila tuberkuloza. Čist vazduh leči tuberkulozu. I tako su decenijama uzimali pare. Čak smo i mi napravili centar, jedan je na Ozrevnu. Ja mislim da još živ ili je možda na umiranju. Imali smo mi mnogo centara za rehabilitaciju ranije. Dok se nije pojavio neki vredan čovjek, zove se Robert Koch, da nađe bacil tuberkulozi, da kaže to što ste vi bili na lepom vazduhu, to je kao sad kad bi neko ko ima karcinom rekao idi na Bazelsko, odnosno Ciriško jezero i diši vazduh. Znači, terapija besmislena. Novac koji je potrošen, još besmisleni. Romani napisani. U svemu tome se sve to izmenilo zahvaljujući jednom čovjeku koji je uspeo da, kuvajući i viršle u šali, naravno, Kohen-Würsken, da nađe i taj bacil po kome se naziva Kohov bacil. Da se kompletna terapija i filozofija lečenja i konačno izlečenja i iskorjenjivanja tuberkuloze. Znači, mi smo sad u fazama mnogih bolesti koje tek treba da izlečimo. Da, razumete razliku između ovoga zbog čega on sumnje da je njegova žena umrla? Ja razumijem, vi pričate o delu aljkavosti i vi ste u pravu. Treba sistem. Samo vam kažem, spomenuli ste mi lekarska greška. Da samo razjasnimo, postoji lekarska greška, postoji dijagnostička greška, postoji greška u procedurama i u protokolima. Znači, postoji niz grešaka. Nije samo lekarska greška kao lekarska greška. Vi to meni objašnjavate. Pa ne, vi ste meni pričali... Što kažu, do you talk to me? Ne, ja neću da... Ja ću da kažem, govorimo o principu, vi ste u pravu. Da, dakle, što se tiče kretanja, tu je neko napravio moguće, a dobro sud će da vidi. Ali ja vama kažem, za spašavanje glave nesrećne žene u tako teškim dijagnozama, nije ona jedina, prepoznavanje infarkta, moždanog infarkta, da ne nabrajam aneurizme aorte, meni je dobar prijatelj umro, nažalost. Zakasnilo se u dijagnostici. Da bi neko dijagnostikovao u vreme kad svi tupkaju fudbal ili idu na Adu Ciganliju, neko sedi u oklopu tamo u areni i pregleda i prati majku, tetku, babu, komšiju i tako dalje. Tačno. I razmišlja u sebi, hoće li večeras biti opet narodno kolo, negdje da se veselimo. I da vičemo hoj, haj. Ne može tako. Ne poštujete tamo u areni i pregleda i prati majku, tetku, babu, komšiju i tako dalje. Tačno. I razmišlja u sebi, hoće li večeras biti opet narodno kolo, negdje da se veselimo. I da vičemo hoj, haj. Ne može tako. Ne poštujete. Ne može tako. Ne poštujete u lekarskoj greški. Ne poštujete ljude koji pokušavaju da vam pomognu. Izvinite, ja poštujem. U tom nepoštovanju. Ja izuzetno poštujem svakog lekara. Ne govorim za vas lično. Govorim u gledalištu. Treba poštovati ljudi koji ulažu trud. Lako ćemo mi one koji ne valjaju da ih izopštimo. Pa hajmo da počnemo. Čekaj, ima to, ajmo mi da... Ako vi mislite da ste vi otkrili svet, gospodine, ja ću vam reći, ranije su govorili, nije Jugoslavija, odnosno Srbija nastala 1941. Ja pričam iz ugla pacijenta. Ne možete vi nama reći, mi kao dva ugledna profesora, ajde da počnemo. Mi na tome radimo, gospodine. A kažete mi, znate koliko je lekara na teritoriji cele Srbije u zadnje 4 godine preko lekarske komore osuđeno makar disciplinski? Koji je to broj lekara? Uzete licenca, zatvorska kazna... Ne, licenca, o licenci nećemo da pričamo. Za 4 godine, ja mislim, samo jedna licenca. U proseku svega 4 lekara. I to su uglavnom opomene. I nije bitno, nek se dese opomene. Pa to objektivno. Evo, pitaćemo Belojević. Danas imam Skupštinu Srbije, odnosno Skupštinu regionalne lekarske komore. Ja ću da vam kažem pitanje koji je slučaj i gde je on i da li je kriv. Koliko je ta greška udružena, o čemu se radi. Pa je li moguće da su za 4 godine izrečene 4 opomene? Je li moguće da niko od lekara... Ne, u proseku 4 na godinu dana. 16 ukupno za 4 godine. Znači, opomene. Pa ne, nego gledam koliko Sonja ima posla. Ne znam da li me razumete. Gledam Belojevića koje standarde postavio. Dakle, ako bi radili pod Belojevićim standardima, pa ta opomena na dnevnom nivou mora da bude preko 14. Ta skromnost je veoma važna za lekara. To razbija barijeru
prema pacijentu, pacijent će, čuli ste gospodina šta je rekao, on uopšte ne bi pokrenuo to da su ljudi pokazali ljudskost. Znači, nije to sad stvar, sad ću da vas gonim, nego je to stvar što je bio povređen. Znači, sa jednim odnosom koji nije, ne sme da bude takav odnos medicinski radnika. On je pokušavao da dođe do odgovora od čega je umrla moja žena, tačno, i naleteo je između ostalog i na to da kada je tražio, on je hteo njih da goni nakon serije drskosti koje su posle prerasle u ne znam ja šta. I vi ste, Dejane, došli do jednog momenta u kom ste rekli, ponudili jednu vrstu nagodbe hitnoj pomoći. Dakle, kazna koju ste vi mogli da naplatite. To je bilo zbog nedavanja fonozapisa i sad baš u petak imamo zakazano ročište još jedno. Pošto sam ja tražio, jer sam video da se ne uklapaju transkripti sa onim što ja znam da je pričano i ne vidi se, kažem opet, adresa i tražio sam da mi se omogući samo da preslušam. Nisu hteli, odbijali su uporno i na kraju sam podneo tužbu prekršajnom sudu gde je kazna za neizdavanje medicinske dokumentacije od 300.000 do 1.000.000 dinara. I onda sam sticajem okolnosti, u njihovom, skupljajući svu dokumentaciju, u njihovom informatoru o radu pročitao, i imam ga i sačuvanog, pročitao da je pod tačkom 17 od dokumenta u posedu medicinska dokumentacija, audio zapisi. Ja pošaljem mail i kažem, hajde da se dogovorimo, jer meni nije cilj da vas ja tužim, nije mi cilj da se gonimo, ja samo hoću da preslušam snimak. Hajde da se dogovorimo, ja ću da povučem sad tužbu. Vi mi dajte taj fonozapis i umjesto da platite do 1.000.000 dinara, uplatite 300.000 u fondaciju Budi human. Mene zove posle par dana njihova pravnica i smeje mi se. U međuvremenu prepravi informator u radu i izbriše da je medicinska dokumentacija fonozapis. Zamislite vi do koje mere ide taj bezobrazluk i ta drskost. Znači, odbili ste da... Na šta ste mislili kad ste rekli zove me pravnica i smeje mi se? Pa ne, mi smo pričali bukvalno 2 sata i kada sam rekao, vidite, ja pored toga imam još neke dokaze, sad da ne ulazim, mislim, naveo sam još neke dokaze, nisam sve. I ona se, bukvalno je bilo, ma dajte, pustite, to nema od toga ništa. Što se tiče krivične prijave, to opet, i onda je se prebacila priču, ali se nasmela. Znači ona se bukvalno smejala? I ona se nasmela i bukvalno je rekla, znači, citiram sa tim podsmehom, ma dajte, pustite, nema od toga ništa. Evo, ja sam, kaže, sad ušla u informator, to mi možemo da menjamo kad god hoćemo, evo, ja sam sad promenila. Tim rečima mi kaže, sreće, ja imam sačuvan informator i stari i novi. Tačno se vidi kako je izbrisano. Vi shvatate šta radi sa ovim čovjekom? Dakle, da ne ponavljam za gledalce, on je ostao sam sa dečakom od 5 godina. Dakle, to je jedan lep... Imamo snimak, nisam ga puštala danas, 10 minuta pre nego što je njegovoj ženi pozlilo, peku palačinke, to je jedan fin, lep stančić, podstanarski, potpuno jedan lep život i u naredne 2 sata on ostaje sam sa tim detetom i u celom tom procesu ona ilazi na to, ma nema od toga. Jel shvatate tu aroganciju koja njega tera na to da on ne samo da tuži, nego tera ga da se napravi čitavo udruženje samo protiv arogancije. Samo kaznit će vas za druge stvari, samo kako bi se odbranili od arogancije. Ne, problem je što ljudi jednostavno ne podnose prijave. Ljudi se povuku nakon takvih događaja. Ja sam ubeđen, kad bi samo 10% ljudi koji dožive i koji osete da su doživjeli neku neprijatnost ili neki slučaj, ne mislim na neprijatnost, doktor ga je popreko pogleda. Ja opet polazim i hoću da kažem, zaista ja nemam ljutnju prema lekarima, ja sa mnogim lekarima sarađujem. Znači, nemam stvarno ljutnju prema lekarima i slažem se da treba da imaju velike plate. I u vaše udruženje su čak ušli neki lekari, to me baš iznenadilo. 10 godina studiraju, vidite, nije to malo, 10 godina života ali dajte vi, ako tražite neka prava, dajte i odgovornost. I to je uvek. Nemojte samo da pričamo o pravima lekara. Ajmo da pričamo i o odgovornosti koja je jako mala. Ne kažem da ima previše. Moje mišljenje, opet kažem, smatram da sama organizacija kao organizacija tera lekare na neke propuste. To je neko moje unutrašnje mišljenje. Daću vam samo jedan primjer, ako mi date 2 minuta, što se tiče konkretno Beogradske hitne pomoći. Mi imamo zakon o zdravstvenoj zaštiti koji u svom članu 31 određuje koje uslove mora da ispunjava određena zdravstvena ustanova da bi bila osnovana. I onda u tom zakonu nas upućuje na pravilnik o bližim uslovima za obavljanje zdravstvene delatnosti u zdravstvenim ustanovama. I u tom pravilniku u članu 12 se navodi sledeće. Zavod za hitnu medicinsku pomoć može se osnovati i obavljati zdravstvenu delatnost ako u pogledu kadra ima najmanje jednog doktora medicine, jednu medicinsku sestru tehničara,
i jednog vozača na 6.000 stanovnika, a na ovakav tim, na 2 ovakva tima još jednu medicinsku sestru tehničara. Zavod iz stava 1 ovog člana za obavljanje sanitetskog prevoza obezbeđuje još po jednog vozača na svakih 15.000 stanovnika. Beogradski zavod za hitnu medicinsku pomoć ovde zaostaje, sad ću vam reći tačno i koliko, oni bi trebali da imaju 281 lekara, imaju ih, ja mislim, 240 lekara medicine. Trebali bi da imaju 281 medicinskog tehničara plus 140 za ono, a na 2 tima još jednu sestru. To je 421 i tu su u manjku. Vozača pogotovo, vozača po ovome bi trebali da imaju 281 vozača plus 112 vozača za sanitetski prevoz. Oni, ja mislim, da imaju oko 200 vozača. Znači, nemaju, i šta je najgore? Ovaj zakon, zašto smo mi pokrenuli priču o zakonu o hitnoj pomoći i prehospitalnom zbrinjavanju? Ovaj zakon ovde prepoznaje doktore, prepoznaje medicinske tehničare i prepoznaje vozače. Ne prepoznaje ekipu. Znači, morate prepoznati ekipu kao ekipu. Šta znači imati vozača? Taj vozač može da bude vozač sekretarice. Razumite šta pričam? Znači, ajmo da vidimo koliko su u obavezi. Nijedan zakon ne upućuje koliko hitna pomoć mora da ima ekipa. A i ovako kako je sročen zakon, hitna pomoć, beogradska hitna pomoć zaostaje za preko 100, ja mislim, vozača. Pričamo o vozačima, znači ne o ekipama. Tako da, svetski standard inače preporučuje, ako bismo pratili svetski standard, beogradska hitna pomoć bi morala da ima, ako se ne varam, 70 ekipa. Mi imamo 22 ekipe u proseku, 23 dnevne, 20 noćne. Dene, kada ćete vi da prestanete da se bavite ovim i da počnete da se bavite svojim poslom i svojim sinom? Kada dovedemo u red službe hitne pomoći i nađemo, kako se zove, način da se umanje sve posledice koje nastaju usled nestručnog, da kažem, nestručnog rada i neorganizovanosti. Onda ćemo možda moći polako da počnemo da se vraćamo. Verujte mi, ja imam slučajeve... Šta je vama ovo napravilo? Ovo što sad radite, ajte sad stavite te papire na stranu. Sve to što ste sad izgovorili, skupili, istražili i tako dalje, šta je to vama napravilo od života? Vi imate obavezu i izdržavanja i vaspitavanja deteta? To je moja supruga zaslužila. Prvenstveno da se sazna istina i neću dozvoliti da, kažem, ostaće upamćeno u svim njihovim glavama. Samo zbog takvog ponašanja i takvog stava kako su imali. A inače, jedna od ideja je, posle svega ovoga, pošto smo čuli i u Kragujevcu kako je neke postupke koji su bili, sad ne dužim priču, u svakom zavodu imamo ljude koji imaju, nažalost, slučajeve gde su im bližnji preminuli. Došli smo na ideju i sad je trenutno razvijamo da povedemo inicijativu u nekom doglednom vremenu za jedno podizanje obeležja svim žrtvama medicinske greške. I očekujemo od svih lekara koji su časni i pošteni da nas podrže u tome, jer će na taj način jednostavno se ograditi. Ko vas podržava u ovome u porodici? Ili vas sin razume kada vi dođete kući? Još i mali, onda bi to razumeo. Ne. Ne može da razume 6 godina. Roditelji vaše pokojne žene? Rekao sam vam, otac je usled svih ovih komplikacija u urgentnom centru u komi, čekamo kada će da pozovu, nažalost, iz urgentnog centra. Njena majka, da kažem, podržava me koliko može, ali ona je opet okrenuta. Mislim, podržava me zato što pomaže i moja majka i njena majka, pomažu mi oko čuvanja deteta. Drugari iz osnovne škole zajedno sa mnom su osnovali taj pokret. Dopunjujemo se, tako da imam podršku, nije da nemam. Što se tiče same ove ideje za donošenje zakona, imamo, što sam rekao, podršku i donaciju od USAID-a i Beogradske otvorene škole. Imamo podršku od sindikata lekara i farmaceuta, doktora Panića. Imamo podršku od DLUMS-a, Društva lekara urgentne medicine iz Niša. Imamo podršku od dosta lekara čija imena ne bi, koji su inače zaposleni u hitnoj pomoći. Ali polako, kažem, ceo ovaj projekat je tek počeo. Tako da bit će ljudi, nadam se, upoznati sa svim tim detaljima što se toga tiče. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Hvala. Treba bih samo da pozdravim sve goste i da podržim gospodina Dejana, pošto istu situaciju slično skoro smo imali. Meni supruga preminula, a i umalo majka mi preminula.
Zato što hitna pomoć u Novom Sadu nije mogla da dođe u roku od sat i 45 minuta. O kome govorite, o majci ili o ženi? Molim? Za koga govorite za hitnu pomoć? Je li to bilo za majku ili za ženu? A to je za majku. Kada se to desilo? Supruga je preminula posle operacije, posle greške posle operacije, dalje osteokonac, došlo do sepse i preminula je, a majka i ja, kad je pozvao, čekao sam sat vremena, a gospođa iz Novog Sada, koja prevlatno zna da je Popovica, sat i 45 minuta smo čekali da dođe hitna pomoć, dok ja nisam video da nema šanse da dođe i uhvatio majku u nesvesti, ubacio u auto, kako sam znao i ono, i krenuo prema institutu. I tebi, da kažem samo još nešto, bit ću kratak, što se tiče doktora. Nisam gledao od početka emisiju, nažalost, sa naočarima, a ne znam kako se zove, oprostite. Tebi samo da mu kažem da je gordost koren svakog zla. I da spomenem samo da hrana baš i nije najbolja svuda po bolnicama i želim Dejanu svu sreću. A hoćete mi samo reći, nemojte da mi zamerite i recite slobodno ako vam se o tome ne razgovara. Na kakvoj operaciji je bila vaša supruga? Ne bih da pričam stvarno sad o tome, to je bilo pre 6 godina. Ovo je bitnije sada što je bilo pre godinu dana. Znači, zvali smo hitnu pomoć, 3 puta objasnio sam da mi je majka u nesvesti, da ne mogu da je povratim nikako i posle polivanja vodom i do vikanja u pomoć i više nisam znao šta da radim. Jeste vi pokrenuli neki postupak? Jeste vi pokrenuli neki postupak i za jedan i za drugi slučaj? Šta kažete? Da li ste pokrenuli neki postupak? Ne, nažalost, ne. Mislim da ne vredi da je to borba protiv vetrenjača. Ali vidite da je Dejan ušao protiv vetrenjača i sad jedino što može, kako Dejan može da uspeje ako ima više Dejana, jel? Upravo tako. Don Kihot. Upravo tako. Slažem. Don Kihot više. Samo nekad gura koliko god može. Eto, ja nisam bio dovoljno hrabar da uđem u sve to. Ali trebate se svi javiti. Ako ne, meni ima u Novom Sadu udruženje HELP koje isto pomaže takvim slučajevima. Treba što više pritiskati, ne zbog lekara, nego jednostavno da se nešto promeni, jer upravo u Novom Sadu u 2019. godini na 3 poziva prvog reda hitnosti 2 su bila sa srčanim zastojem. Znači, eto koliko se čeka da se nešto desi, da bi Tako. Ovo su stvarno nesrećne stvari. Ja razumem gospodina, vi znate da na toj skali stresa prvo je gubitak deteta, odmah za tim ide gubitak supruge, posebno kad imate decu, znate. To je nezamisliv gubitak. I ja razumem motiv gospodinov zbog čega on to radi, zbog supruge koju neprekidno ima u mislima, na neki način za nju to radi. Ja razumem to. I to treba shvatiti. Ali lekar mora da ima pijetet, mora da razume, posebno u ovakvim situacijama kada je smrt u pitanju. Znate, to ne sme da pokaže ravnodušnost. Znači, mora pacijent da osjeti pijetet i empatiju, da lekar saučestvuje u tome ako je gubitak. To je apsolutno neophodno. Time ćemo odjaviti ovu emisiju. Dakle, čuli ste, mi imamo i dalje jedan od najstručnijih kadrova. Treba povesti računa, raspitati se i kod gospođe Sonje, poslušati Dejana i naučiti nešto iz ovoga što se njemu, ali zaista naučiti nešto iz ovoga što se desilo. Za ubuduće može da bude bolje samo ako poslušamo savete doktora Belojevića, a to je sam koren. Dakle, uvesti posebnu proveru, poseban intervju i razgovor na samom prijemu na fakultet, jer kako sam ja vas razumela, to rade najveći svetski fakulteti medicine. Prijatelji ove emisije su Medela i K2D3. Ja vam se zahvaljujem na pažnji. U nastavku Telemaster i Slađana Letinčić, a mi se sutra vidimo s jednom malo vedrijom temom. Govorim o gledalištu. Treba poštovati ljudi koji ulažu trud.
Lako ćemo mi one koji ne valjaju da ih izopštimo. Hajmo da počnemo. Hajmo da počnemo. Hajmo da počnemo. Hajmo da počnemo. Čekaj, ima to, ajmo mi da... Ako vi mislite da ste vi otkrili svet, gospodine, ja ću vam reći, ranije su govorili, nije Jugoslavija, odnosno Srbija nastala 41. Ja pričam iz ugla pacijenta. Ne možete vi nama reći, mi kao dva ugledna profesora, ajde da počnemo. Mi na tome radimo, gospodine. A kažete mi, znate koliko je lekara na teritoriji cele Srbije u zadnje 4 godine preko lekarske komore osuđeno makar disciplinski? Koji je to broj lekara? Uzete licenca, zatvorska kazna... Ne, licenca, o licenci nećemo da pričamo. Za 4 godine, ja mislim, samo jedna licenca. U proseku svega 4 lekara i to su uglavnom opomene. I nije bitno, nek se dese opomene. Pa to objektivno. Evo, pitaćemo Belojević. Danas imam Skupštinu Srbije, odnosno Skupštinu regionalne lekarske komore. Ja ću da vam kažem pitanje koji je slučaj i gde je on i da li je kriv. Koliko je ta greška udružena, o čemu se radi. Pa je li moguće da su za 4 godine izrečene 4 opomene? Je li moguće da niko od lekara... U proseku 4 na godinu dana. 16 ukupno za 4 godine. Znači, opomene. Pa ne, nego gledam koliko Sonja ima posla. Ne znam da li me razumete. Gledam Belojevića koje standarde postavio. Dakle, ako bi radili pod Belojevićim standardima, pa ta opomena na dnevnom nivou mora da bude preko 14. Lako ćemo mi one koji ne valjaju da ih izopštimo. Hajmo da počnemo.